Ovako možda nisu znali rješenje izuzeća javnosti, ono, 150 kursi. Aha. S obzirom da nisu dali rješenje, mi imamo pravo da budemo unutra. Tako da... Ne su vam dali to rješenje? Pa gdje su im dali, mi nemaju papir za izvršenje, danas se koji više opšte ne kamoli rješenje izuzeća javnosti. Imaju pokazano da bi ga ovo postati. Nemaju sve na silu se radi, mimo zakona, mimo svega. Pa da. Samo u jednom smeru mogu. Čekaju da nema kamera, da onda mogu da biju ko ljudi i da prođu. A ima da snimam sa ovom kamerom od 2 megapiksela. Da, da. Još su tu, još su tu, ko pita. Dođi mene da izbaci. I dalje se tu čekaju da li ćemo da odustanemo prvi ili da skupe pojačanje, da nas razbiju ovdje, ne znam šta. Trenutno je zeznuta situacija. Trenutno smo prašine da se skupimo. Trenutno smo u pat poziciji. Dakle, morali smo novi snimak da pokrenemo zbog baterije. Podelite ako možete, gdje god možete, da se opet što više ljudi uključi da prate ovo i kogod može, naravno, neka dođe. Znači, i dalje traje drama Bulevar Arsenija Čarnojevića 52A, prvi sprat na Novom Beogradu. Ajde, daj da objasnimo sad situaciju. Ajde, mada mali imaš ljudi. E, ovako, ljudi, šta se trenutno dešava? Mislim, znate već šta se dešava, upućeni ste. Trenutno smo u jednoj pat situaciji. Ovi policajci, završilo im se smena, hoće da idu kući. Međutim, treba da dođu drugi policajci umjesto njih. E sad, mi smo stali između njih i ovih novih policajaca i čekamo da ovi prvi policajci odu kako bi mi ušli i kako bi bili u javnosti, to je kako bi javno ispratili to izvršenje, da vidimo da li su pokradeno zlato sa krštenja i bela tehnika. Da. I sad, sad čekamo da se to desi. Naravno, mi ako dočekamo, to je to. Vratit će se čovjek u stan, naravno. I sad trenutno je to takva pat situacija i mi čekamo da se to razreši. Pre nego su se vratili čovjek u stan da dezinfikujemo, kiselili su se unutra već 5 sati. Da, inače izvršitelj unutra 5 sati spustio je... Verovatno jede, pije i spustio. Spustio je roletne, čisto da znate, ko zna šta radi, mislim, sad to, razumete šta sve može da vam padne na pamet, to sve on može i da radi. Advokat porodice inače probao da kontaktira izvršitelja i nije hteo da stupi. Ma nije ni sa nama. Nema sad što da priča kad je već ušao. Da. 7 sati. Znači, oglušili su se o sve zakonske akte, o sve moguće su prekršili i dalje krše. Ne daju javnosti da prisustvuje izvršenju, ne daju ništa i to je to. Dimitrijevićka je bilo Delite ovaj video da vide svi, jer to je način da se pritisne policija, jer ovo jako negativno utiče na ugled policije, mislim ugled policije, ali i dalje ljudi veruju kao da je policija neka dobra institucija i tako dalje, ovime se to urušava i sve snage, zbog toga što se vidi da policija samo izvršava naređenja ovako robotizovano, oglušuje se o sve zakone, oglušuje se ustav, O sve ono što oni treba da štite, oni krše i uništavaju i time uništavaju jako ugled policije i pokazuju šta policija zapravo jeste. Znači, samo u službi političara i u službi bogatih radi za njihova naređenja i to je sve što oni rade. I zbog toga je bitno da ovo što više ljudi vidi i da se što više podeli kako bi neki tamo što zna taj PR marketing i te sve stvari, da bi im javio kao, e, budale, aj sklonite se, ono, uništavate nas i sve snage, razumeš? Tako je bilo kad su se iseljavale izbjeglice prošlog leta i onda je isto postao jedan snimak od 800.000 ljudi. Posle tog snimka policija sljedećih 3-4 mjeseca uopšte nije asistirala ni na jednom izvršenju
zbog toga što su marketinški bili uništeni, jer se pokazalo ko su i šta su i da izbacuju ljude, ratne invalide, izbeglice, ono, iz ratova koji nemaju gde da spavaju i koji su preživali sve užase rata, razumete? Oni su takve ljude izbacivali na ulice i hapsili nas koji smo ih branili. I zbog toga, razumete, sad potrebno je da ove snimke što više ljudi vidi kako bi tamo neki koji je njima zadužen za marketing, za politiku ili šta već, im rekao, ajde, bežite budale, unakažavate nas, razumeš? E, to je neka stvar koja se dešava i to nam je potrebno kako bismo mi izašli kao pobednici iz ove pat pozicije, razumete? Iz ove partije šaha. Evo sad. Evo, skuplja se policija od pozadi. Evo, skuplja se nova policija. Ova stara cupka kao konji na startu. Sad mi moramo malo ode... Ajde, drži ti. I samo drži ovako da bi ja mogu se... Ti su najgori što liče, se dole maskirao su čoveka. Mi će bombe. Šta je, nemaš visinu, pa onda su sunješ da skačeš na ženu. Nije to sramota. Mogla li se već da ličiš, krete? Skupite se, ne dajte da prolazi. Onaj rumeni? Ne dajte da prolazi. Lemu Durbitor skoro umenilo je. Kako čuti komula je, evo. Jo, dostavljena je voda, znači. Ja, na svaki čas. Ne, zagrcnuli se svi, udavili me. A samo ćeš da im čuti. Kameleon se, da ne čuli su oni ide u vedu. Pošto ne snimim, da smo samo ostali. Jedva čeka nasilje. Ma ne, to očekao malo da bude. Pa dobro, ali ne, pazi, to isto. Mora na nekom slabijem. Slučaj pokaže da nije slabiji. Slučaj pokaže da radi svoj posao tako. Dočekao da je malo bude. Idite do zvite. Samo ti još. Spali smo mi, nego moramo... Eto. Stanite tu kao. Neće oni te se guraju, brate, znaš da se kao kamere snimaju. Samo ću čekat. Dajte neku muziku, ljudi, bre. Ali neki neće da se mašina. Muziku nije došao za gitaru. Ne može muzika ispašće kao da smo, da se zaboravimo. A ne može to da ga djeli. Nemojte da pevati. To ne smo mali da ovo. To je mnogo lošo. Pogotovo kad nas privedu, ovo ne smemo da propivamo ništa. Molim vas, nemojte da pevamo ako znate da je ovo. Molim vas, sam ja bila. Hvala Bogu, nije došlo. Recite da se skloni, najstariji ste ovdje.
posle nije odsvrdu kao mu. A on ako basi, on slušaj se kada nije. Ovo je zbjerati, zbjerati. Ne ima basi. Evo, znači basi. Neko pravo. Lepo sve da se vidi. Ili polyrhythmic jazz, to policija ne može da podnese. Polyrhythmic jazz. Nemojte me te pati povrti. Šta je ovo? Ja smo na sahranu. Nemojte ljudi za jebanci upravimo od ovoga. Ovo ćemo sve uručiti. Zove Filipa da donesu mi cek. Ali da mu rekao je klavit neko mitra. Ovo je da bude to instrument. Te instrument bude malo off-beat, da ne bude baš blitz. Ključi blitz. Mislim, možda im bio u oči dobro. Odi novi. Šteta, evo. Šteta, bro. On dobro je. Jeste. Odlazi na imprem te ruši. Hvala. Ajde, izvršitelju, ajde! Izlazi! Dosta je bilo! Ajde, ovim tvojima je više dosta, njima se više ne stoji. Ajde, izvršitelju! Ajde, smršali su ti panguri 4 kile, bez testani su skomati. Beži kroz prozor. Ja volio bi da trtim s njima pa... Donesite pečenje pandurima, alo! Državo! Gdje je topli obrok? Ostavila si svoje službenike na cedilu. Samo pravda za policiju. Praseća brigada ostaje na cedilu. Pravda za policiju. Šakaj se, svi ćete se, gdje mi ja? Ste jeli nešto? Pazi, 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 pade sram na glavu. Ne, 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 da napakuju vladi ko Simove što su pakovali što je pala zastava na policajci. To bi napakovali sad, otišao bi u urgentni centar, rekao bi fraktura lobanja od ovog odmah. Ko što on je bilo, slomio, ne, kako je bilo? Ne, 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 pa evo mi se nadamo da će kolabirati. Pa ne, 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 policajci ni nisu obični građani. I zaštićeni su vrlo odnosno na sve nas, evo ovdje, pošto neko piše. Nisu nikakvi, nikakvi građani, ni običan narod, ni ništa. Znači oni samo... Znači oni su obična batina. Vojska protiv naroda, dakle da, batina, bogataša, političara, izvršitelja, koji izbacuju ljude na ulicu, koji razbijaju proteste, štrajkove i tako dalje, sve što odgovara... Bogatima i moćnima, eto to su oni, nikakvi građani, nikakav narod. Samo slušaju naređenja koja dolaze od takvih ljudi. Ajde, kuće će mi sami brekeći. Živi unutra. Da će vam duša, bre. Možda, možda. Možda ne planiraju kamu. Kamu, kamu. Ne, džabe su menjali, da, možda nikad se usreći. Umreće mi psi, brate. Ne, ne, ne ide repre. Koji si smazali napolju sa dva sada? Pa jeste, oni baš to su radili. Pomogli izvršitelju da na prevaru uđe u tuđu kuću. Ma oteli bre stan. Ne postaju oni kriminalci, oni izvršitelj su odavno to izvršitelj prodao drugom izvršitelju stan za 30%. Pa da. Od, o sinu od drugog izvršitelja, da se budemo predsjedni. I to sve zahvaljujući njima.
Oni su to omogućili, da. A sin je od funkcionerke komore, znači on je tamo neku mudu u njihovoj toj organizaciji. A onda su njima rekli žalite se komore na postupu. Da. A onda kad je ova žena pitala što ja ne mogu u stan, on je policajac je rekao žali se izvršiteljskoj komori. Pa da. Znači bukvalno što kaže naš narod, kadija te sudi, kadija te tuži. To je sobrno. Nema, suština ista. Suština ista. I izvršitelj je tamo unutra bez svjedoka, to jest ima dva svoja svjedoka, što znači da je ukrao sve. Pa da, ljudi, kao što su ranije radili. Znači ukrao je zlato, ukrao je belu tehniku, to jest možda i nije ukrao, ali mi ne možemo da znamo, tako da je 100% ukrao. Dok se ne okaže, 2016. Branki Hovat mi su uzeli stvari i nisu joj vratili 3 godine. Mom drugaru 2012. isto su odradili izvršenje sve vredne stvari, on imao neke dukate tamo, ko zna koje, ko zna od neka stara beogradska porodica. I uzeli su te dukate i nikad nisu vratili. Znači, pa i, znači porodi, on, i Petrovićima isto su uzeli sve stvari, imovinu, nikad im nisu vratili. Nikad im nisu vratili. Znači, ko zna, sve ode sa krštenja, zlato i to što se ljudi vežu, razumete? Sve će da uzmu izvršitelji. I ne daju da proverimo da li su oteli, razumete? Pošto im nije dosta stan što će da uzmu i tu do desetine hiljada evra zarade, oni će da uzmu i sve sitne stvari. Ne, on sve što mogu. On priča i on priča, ovaj robot ne priča. I on nemanje ni facu. I ovaj isto priča. On je neki haha. I ovaj si... Suvajac. Suvajac isto priča po nekim. Najbolje folije u cijeloj stanici. Suvajac ima tu facu narodu. Klasičan jedan izdenik naroda, razumije? Sa ovom facom da bude policajac. Baš ono, vidi se kao da je neki radnik liči, ono da ga seteš na ulici da mu se pomisli. Pomislio bi neće. Da, a ono policajac. Nema, znači, dokazano je još tamo početkom veka da to crte lica i to ništa ne mora da kaže. Pošto je pre bila ona teorija da kao po crtama lica može se vidi ko je lopov, ko je ovo, ko je ono. Ko je policajac? Ovo je čovjek stvarno ne liči na policajca. No, po crtama lica baš lako može da se kaže kao je čovjek policajac. Pa može, ali ovo je ne lično. Ako se gledam iskustvo, možda i može. Feromoni, brate. A ovo je lič, ovo je ovdje lično na policajca. I ovo je lično na policajca. Ovo je ovdje. Policajci na njušići. Kako nema? Evo, neko pita što nemaju advokata porodice. Imaju advokata, ali džabe im to. Imaju advokata, ne jebo advokata, pa postoje. Ovo je njihov stan pravno. Oni su, kako se zove, otplaćivali kredit sve vreme, 80% i nešto otplatili. 80.000 evra su otplatili, a treba... I dalje otplaćuju, ali i dalje otplaćuju i oni su njima prodali stan na tajnoj licitaciji. Nisu ih ni obavestili, sad su ih izbacili na kvarno, nenajavljeno. Tako da advokat tu ništa ne pomaže. Oni kad odluče da nekom nešto otmu, to pravno se ne može od toga odbraniti. Jedino ovako možemo da odbranimo. Evo, je nijedan objavio već. Nema čak ni smisla da pričam gledam. A onda kad vidite da se znači da se neće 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 ne znam, ja mislim da se brže raširi sa 700-500 ljudi, da krene se dešava i svi krenu da šeruju, nego sa nule. Jeste, slažem se. Baš previše ljudi je ispratilo shvat, mislim. Pa da.
ako se drži. Znači, ja sad ti kažem bris do onih trenda. I još, ono, još je sad je ono trend. Da, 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 stalno je čovjek u teretanju, stalno mi iskaču na internetu. Bukvalno moraš da izučite bilo šta pametno, osim ovoga. Bukvalno bilo šta, da ste radili kao pekari, imali bi platila su 10.000. Dobro, nisu nema učenja. Ne bih se moća stvari za sve. Bukvalno je teško. 300.000 je redu. Pa imaš tišno posao, ako biste odvrli, ok, danas pošto je kamer, jer nikad izjebem, niste jednici. Radio si nešto humano, ako ćeš sledeći od dreve. Nema, ne vredi, evo neko napisao selju neko selo, da se skloni što dalje od ovih u plavim uniformama, ne vredi ni to, i tamo ako im zatreba, ko im se svidi vaše imanje, oni će isto ovako da dođu. Ušao one tamo reke, one dođe i da... Pa da, pa da, eno kako... Pa da, mini hidroelektrane one kako prave, na primjer. Isto otimaju ljudima imanja, otimaju im reku, vodu, pijaću, sve. Ništa ih ne zanima, apsolutno. Pa da. Gde ih pošalju, oni će tu da dođu. Da li je selo ili planina ili okean, nije bitno. Žena ženu bije. Evo dolazi neka, da, dolazi neka vaša koleginica. Lepa. Lepa. Pa stvarno lepa. Pa da, da može da vas ukrati. Jer ovi ne mogu da vas... Ne, ona udari nego... Pritom nju, ako ne date njoj da se probije, onda je skandal. Da, ne znam, to je dobra mantra. Ona tako lansira tu mantru i sad svi znaju zlatno skrštenje. To ima ono... A pazi, to je dobro, ima materijal, ima emocija. Samo naš ono kao... Tako je. Tako je. Ne, bilo je dosta komentara o šta da jesu zašto. Kao mi ili oni? Ovi što držite gdje Ne, država. Pa sve to... Ovo nije bilo ni za ženu. Znaš koju novu teoriju imaju? Srpska akcija. Sve to ono je, šta kažu, nacionalno bolševizam. Znači su nacionalno bolševizam. Da. Je li, jer ćete da se sklanjate vi, kao da prođemo malo i... E, sad je dolaze vodu, sad mogu stojiti. Ajmo, izvršitelji! Ajde, lopove! Ajde, dođi vamo, izvršitelju! Šta se dešava? Daj ti samo, čovjek, ti izlaziš, daj, baci ih napolje. E, ne, samo na vamo da ne prolazi. Nek izlaze slobodno. Da. Dobro, manje. Nije još izašao izvršitelj iz stana. Još uvijek čekamo da se to desi, taj spektakl. Ne vidimo lice dželata. Neće, onda bude snimljeno. Treba ko dželata, ne mogu ovdje da se to. Ovi se ne dobro. Niko ne zna ko je. Ovi su to bila na naša kvara. Toku se kad ih napadneš svi, ja. Javni izvršitelji se nisu obučeni da se tu kasnije bilo obučeni da naplaćaju kazne i da pretresuju. Kad je manja kazna, ove koje strenjaju pola, ove ime čorke, stavimo u vozu pola prave mene. Aha, pa si kao ne znak, da. Jeste, jeste. To je naslično. Savez, da. Da ovde oni onda dovedu tri izvršitelja, pa kao uzmu neke papire, kao izmešaju, pa kao potpiše. Je kao jedan od tih je važeći sad, kao ako znaš koji je od njih stvarno to radi. Jeli, ja ću da se sklanjati? Da.
20 ih je ovde, ko zna kakav kriminal se dešava negde tamo i oni... Novi Beograd danas u kaosu. Evo, inače danas su ovde preko puta nekom čoveku ukrali ovaj automobil, oni su svi bili ovde, nisu mogli da ne odu. Novi Beograd je zaštićen. Danas na Novom Beogradu može ko će bilo šta da... Treba nas neko da menjamo, samo njih i nama treba smena. Dođite ljudi da se menjamo malo. Kogod gleda da može nekdođe malo. Ajde malo smena, druga smena, vrate. I mi smo više bit će. Da, neće ni izvršitelj da bude tu. Prvi će se biti do 1 ujutro. Da, da, može, mogu da vam dovoljno ujutro. 21 smo bili tamo. Uzme 10-15 hiljada evra. A kao što, ali čak i nije otišao tek tako, nego nešto bilo. Da, bez 10 hiljada evra bio i 3 dana negde, bre, čovječ. Bez, ne bi izašao i sobe 3 dana ako treba, bre. Trpeo bi, bre, sve. Ležao bi unutra neki dana, jeo bi. Da. Sveo bi fiziološke funkcije na minimum, kao medved kad krenu. Vrati, ima tamo i WC, znaš. Ima TV, ima kompjuter. Ali da nema, vrati. Gleda serije, gleda filmove. Ja bi za 10 hiljada evra i 3 dana tamo čekao, sigurno. Pa, znaš, ovo, tako da će on čekati sigurno duže nego što smo mi planirali. Pa nije nema. Ajde izvršitelju! Daćemo ti mi 10.000 evra! Na rati! Na rati! Nikad! Izađi da ti damo pare! Vidi koliko para, besplatne pare! Imao mi stana, nisam daćemo kuće, ti Hugo Boss kaput novije generacije. Da ne nosiš taj stari. Ajde, bagro, izlazi napolje, bre, koga se jebao. Ljude, budnima. Me nekad pustiš da pričam, to je kao i zavezno čoveka, kako pustio na kacice kineske. U čelema, da. Neko će ovdje prvi da pobude. Stana se rad. A ja mislim ću svi da pobude. Mislim ćemo poleći biti. Evo, ovde neki srednjoškolci sad će da... Pa predim. Mislim se starija. Evo, sad će neki srednjoškolci da dobiju neopravdane ocenu slabiju iz vladanja, posle ko zna šta će da bude njima kod kuće. Izvršite. Nema veze, daći ću. Opredali se na čase. Oni će doći da brani izvršenje, da se izbaci djeca iz škole. Da ga vozi u kole. Ako su dobri profesori. Ovo je sve generacijske šarene. 100% neko od vas. Isti. Ima od 70 do 17 godina. I manje. Od vlade do... 18-4. Godine. Da. Dobro. Vi trebate ljudi. Da. Da. Ispred, pa šta radi ispred? A ja puno ne to vidim. Hoćemo. Čekaj, ćemo rođena na ovde, slavimo. Ja, sam malo leti. Cela bi torta jedi. Stavi njega da... Već smo imali jednu proslavu rođena pre neki dan. Već je bila ona proslava rođena pre neki dan. O, vidiš što su bili, evo, zeti, ko je bio. Evo, bio. A i tvoj, a? Ne. A, voj, Bože, ja ne čujem više ništa. Voj je rođen nam bio. Da, znam. Njega su iseljavali njemu i kaže ima da možemo da se u grupu a to je pričao 100 ljudi dolazi posle pričao kao dolazi autobus iz Čačka sa Banjom čekaj sad moramo da imamo puno autobus a ovo će doći će one autobus. Jaaaaj! I sad je baš to uvijek izrečno kao šta treba da mi radimo. Pa da ga ne pustimo dođu u zgradu. Gde ovdje? Ne, znači moramo da se podelimo neki njemu da ne daju dođa neki ovdje. Ja to je Sidora. Može li neko da ode da legitimiše Lutovca? Ne, ali
Samo ja ću da ispričam da je u vreme njihove vlasti donio to ovaj zakon. Samo bez političke mantre, brate, nek samo... Ma ništa nema da pričam, brate, pre priča mi ćemo krenu se deremo. Gleda izvršitelj live u telje. To je Ajde bre ljudi, idite kući, bre, dosta više, bre. To je, hoćemo da ih istaramo zimom, ko oni žele. Evo i dalje ljudi, znači evo sad je 4 sata. Znači ovo je počelo u kad u 15 do 10 je počelo, traje i dalje, znači 4 sata je, oni se ne pomeraju i nemaju nameru izgleda se pomere uopšte. Tu im je zamena koja čeka pauzu, koja čeka da se zameni s njima. A pišem bar kako se kaže. Znaš, uče. Molim. Ovaj policajac nema apsolutno ni jedno. Nisam mu dali ništa, on je gušter, što se kaže. Tek je primjer. On je nov. On će možda morati da se dokaže. Tek završio kamenicu. Sad će morati da se dokaže. A dokazit će tako što će te prebije, čuti tu. Pa to je vratar, ne znam. A evo tamo je inspektor koji je malo pre gurao našu drugaricu. Inspektori se cerekaju, tu stoje i cerekaju se. I više od 4 sata, nije 4 sata, sad je već 6 sati unutra. E, nemaju broj ovaj isto. Znaš, znači oni su ovdje od pola deset. Evo, došli su i ovdje krše zakon. Nemaju broj. Pa se kaže nema cipela. Ne. Ovaj prati sve na Instagram od toga. Agent DPA, ne zoveš. Agent super. Ja vas molim da pozdravimo gospodina Vukovića, bez obzira što smo politički. Da, okej, neću pozdraviti, samo bez političke priče, znači bilo kakve. Samo bez političke bilo kakve priče. Ovo je podrška prijatelja. Dobro, kao prijatelj može, ali kao političar... Ovo je podrška prijatelja i podrška prijatelja je ljudska podrška. Da, u vreme vlasti DS-a je donet ovaj zakon. Jeste, ali je zakon dobio ovaj oblik posle. Ne, zakon je donet ovaj u ovakvom obliku. Nema veze, ajde da ne pričamo sad. Ajde da ne pričamo sad o ovome, uopšte nije bitno ko je trenutno. Piju još gori. Jeste pitali onu policajcu koji je bio stavljeno? Nisam ga nijedno uvodio ukazati. Pa nije, pa samo izašao i odlogu. Sin nije tu. Vi ste bili tu kad je on ušao. Ja sam bio. Gospodine, znate možete li izvršiti samo u stanu ili ovo je samo? Troje četvoro. Znači evo sad smo saznali, nije sam izvršitelj, nego je njih troje četvoro, znači on je kao doveo neke svoje svedoke, ali nema nikoga od nas, odnosno od ljudi koji su izbačeni da vidi uopšte šta oni rade. On je poveo neke svoje tu ljude, koji zajedno to sa njim sprovode unutra. Popisuju stvari već evo 6 sati. Jesmo, sigurni smo da je unutra. Nema gde da izađe, mogu jedino kroz prozor da iskoči, ali non stop ulazi policajac napred nazad, tako da je neko ipak unutra. Nije napolje, unutra je izvršitelj.
Evo, to je tamo poruka za policiju, sram. Ko zna šta rade ljudi, nije, znači, evo, rekao je malo pre drugar, sve što vama može da padne na pamet, to oni unutra mogu da rade. Jer oni su unutra više od 6 sati sad već. Od pola do 10. E, ajde, da radimo našu stvar. Jeste, jeste, ovo je uživo sve. Upravo se dešava. Evo, sada pokušavaju da uđu, da prođu. Vidite šta se trenutno upravo dešava. Vidite šta se upravo dešava, ljudi, oni nas guraju. Znači, guraju nas. Bez guranja. Guraju nas. Evo, pogledajte šta se dešava. Guraju nas trenutno, ne daju nam ništa da uradimo. Alo. Alo, negujete se. Povucite vaše ljude. Povucite vaše ljude. Prekinite nas gure. Prekinite me guras. Prekinite me guras. Prekinite me guras. Prestanite me guras čoveka. Drži se. Stani. Povucite vaše ljude. Povucite ljude! Pravit ćemo zranje, hej! Nemojte se gurati! Nemojte se gurati! Čekaj, ajmo malo se... Evo vidite što rade! Evo da je! Alo bre, gurate novinare! Alo, evo se ga! Gurate novinare bre! I ovi ljudi! Kako vam je sramotno? Nemojte ludite! Evo ljudi, gledajte šta rade! Pazite! Bukvalno sve vreme. E, ženu, diraš, kogu. Napole! Pustite ljudi da uđu unutra, više. Idi bre, šiptarke čupaj, bre, idi šiptarke dole čupaj. Ej, ajde, nije, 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 nije,
Zašto nas gurate? Halo, prekini! Prekini da se guraš, bre! Lako! Zapu lako guriš, mi pitaš po lako! Smirite mi vić, vaši ljude! Udara samo lako, šutirati! Vaši ljudi to rade sve vreme! Vaši ljudi to rade sve vreme! Ej, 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 slušaj tenziju, ljudi! Udiraš me, mi pitaš po lako! On će da ga izrataš! Kako si izrima lako? Nemoj da obalaziš, sam te bilo! Evo ljudi, ja sad ne mogu da snimam, ne znam šta se trenutno dešava. Ajde prebaci mi, ok? Ja sam vlasnik polovine stana, imam pravo da budem ovde. Nemate pravo da me pometite. Pustite ženu da uđe unutra! Njen stan je, bre, ljudi! Treći član zakoni, daj papir po tom postupu, pa zove. Šta je sad vama vama ovdje cilj, da nas bijete, šta, kao da nas izgurate napolje? Laziš na pandurska bakra. Nećemo se pomeriti odavde dok žena ne uđe u stan. Dobio sam u svoj stan. Levu rebra, lako me šutno me nogu tri puta, bre. Oću ovo kostiće da izvučeš napolje da razgovaramo. Šutno me, bre, tri puta nogom, udario me lako u rebra i šamar mi udario. Šta ti ne... On je vidio, on je vidio ovdje. Neko manje to lako je na načinje na narodu. Samo stojimo. Stojali smo oni na skrvi gure. Na šta ne obojete? Hoću ovaj odgovar to što uradio, znao sam da ima snime, znači... Držali smo ruke u vis i vi ste nas krenuli da udarate lako. Ni u jednom trenutku niko nas nije udario, policajci sve vreme nas gurate. Sramota, klasična sramota šta radi. A eto i to, i šamaraju, znači, i devojke udaraju ovde i gureju. Smejete se, još nije od sramota, e. Šta radite? Dobio sam šamar kod imam bre 6 godina, bre, kod nam je tata udario šamarčinu. Šta si bre ti? Mađi si bre od mene, bre. A niko ne sada im vrati, ne smemo da ih pipremo i ne diramo. Šutno me bre, tri puta nogom u cevaniku, lako mu rebra i šamarčinu. Ovo je iza tebe na pička. Ovo je iskvrcana, pička iskvrcana. Pa da, pa svi to rade, svi su vredni. Znači kao, ja pomerim ruku, on vraća tri puta. I ovako, mislim, normalno će tenčiti. I šta sad vi ovde radite? Što se ne sklenite, ljudi? Što stojite mi sad ovde? Ja se ne moram, ja se moram, ja se moram, ja se moram, ajde bre, nemoj da smaraš više bre ovdje. Nisam u Harry Potter. Buljavi bre, čuti više bre. Kostiću, njega. Znači držao sam ovako ruke, šutno me tri puta po nozi, laktom u rebra i župio me šamar. Levom rukom. Znači šta ćemo da radimo povodom toga? E, njega treba da legitimišem ovog malog. Dajte, evo ovako. Bojković. Ne, ali on je inspektor tu koji jedan ga usta. Ovo je drugi, mene je on tu. Ne, četvorica u civilu, štekaju se, razumeš, ne sme kaže kako se zove. E, ovog policajca ćemo da tužimo. Jebote, stoji pored meni i laže ovdje kako nije ovo rekao, nije ono radio. I da ste ljudi vas bilo sramote, nas bilje sad. Zašto branite, izvršite na tom radiju kako sad? Neka izađe, kako radiju kako sad? Nabome u rebro, bre. Gledaj ovo, čime si mi ovo radio? Znači da će ne bi mogu radi nado. Šta radiš unutra više pička na lopu se zove? Sađi napolje banditu jedan. Utio si mi šamarčinu, bre. Si batinaš najobičniji. Najobičniji batinaš, ne, ništa više. Koji ti zakon, koji ti državu braniš? Ba ti naš, ti naš ime, broj zakona, na koji se pozivaš, jel si otvorio neke, u zakonu ruci neke.
Držao si boliti kurac. Pa cepao mi je garderobu, udari mi u šamar. Ti dali da se staviš rebra dva puta i tri puta kolenom ispod kolena. Ima ću dobije tušcu. Ovo sam radio svo vrijeme, nisam se pomerao ni milimetar. Mene su samo onako malo, znaš, ono... Bez razloga, znači oni su prvi krenuli se guraju, znači prvi krenuli se guraju. Nadim da ne bi devojčice, brate. Evo, ovo je sve pat pozicija, ovo je pat pozicija. Eto, Kiro. Niko od nas nije krenuo prvi da guraju. Ne, ne mi sliče. Ako je kuto, on vraća. Ostavljaju devojčici pipovi po dupetima i po sisama ovde u gužvi. To je narodna policija, oni se ovde bore za zakon, neki kuće. Smešno ti, a? Ovo je smešno, brate. Što si mi izlapao, vrati, što si mi izužavao. Ne bi ti bilo smešno tvoju kevu tako neko da izvate u gužvi? Ološu jedan. Ološu. Sijao me nogama, rukama, lupa mi šamare, bre, ko 96. bre, sram te je bilo, bre. Šta ti lobotomiranje, šta ti smešno? Smešno ti što mi lupio šamar, a? Ti smešno? A ti smešno što mi lupio šamar, a? Što me šutno nogama, brate, što me šutiraju, što me nabao laktom u rebra. To ti smešno, a? Lobotomiran je, vidi kakav je. Smešno mu. Najgora stvorenja ikad da se vraća na planetu. Stojim u mestu, nisam se pomerio 5 cm od mene. Ajde, povucite se više, šta radite ovde sad? Ajde. Zašto ste sad vi stali ovde? Vas dvaje se ovde sad stalo. Zašto stojite? Ko je vaša dužnost? Od čega sad vi ovde ljude na ulicu? Jel to dužnost? Šta je sad ovde? Za čije ste interese vi sad ovde, ajde nek jedan kaže šta čutite ko pičke bre. Nek jedan kaže koji zakon vi ovde branite. Zato što stojimo ovde. Šta radite više ovde? Neće nijedan da priča, hoće da bije. Jebe mu mater bre. Sve mislite se on zaneo da mi lupiš šamarčinu, jebote. Znam mislite koliko se zaneo lik bre. Koliko se zane on, šta si ti umislio bre, ko si bre ti? Njegovima da ti lupiš. Ko si bre ti, što imaš nekog burazera mafijaša? Sudit će vam narod. On je mafijaš, šta će mu burazer mafijaš? Znam misli ti, gde se on zaneo lik, lupio mi šamar i nabada me laktovima u rebra. Znam misli ko se zaneo čovek, jebote, ko da je 96-a bre. Gde ti živiš bre? Ovo je vata ribe bre, ono, skandal. Sve. Stvarno skandal. Viče, nisam, moje dječko kore mene stoji i video sve, svedoki imamo, viče, nisam. Ovdje više, da se desi, nešto. Što ima da može ti? Ovo želimo da obučimo sastavljeno. Neću da me ne kreći. Prestani, nisam u psu, porestani, porestani.
prestrašno. Nemoj to da radi. Rekao sam ti kada si robokap. Rekao sam ti si robokap i to je to. Znači ti ste vređeni. A jebo tebe. Znači ti sad neko da biješ ili ti je rekao da je. Znači ti ste vređeni. Znači ti ste vređeni. Dajte rešenje pa da vidimo metanje čega. Ajde izbacite te vaše nasilnike napolje. Evo, hapse ga, hapse ga. Zašto ga hapse? Evo, hapse lika. Evo, hapse ga, hapse ga. Od njega, strašno jadan policajac. To je presi. Hoćeš na urgentni, ja te vozim odmah. Imaš fakturu. Došao da ukrade stan, mislim tek da oni da ga uzme. Brate, došao da se, da voži s nekom stan je došao od misla. Da, da uvijek, normalno stvar. Stvari, to meni sam uvijek, da je ono preko kakvi ruči, samo je udavio čak. Ono je, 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 ono je,
Kad smo držali dole ruke, mene je Pandur obizirao da sam stradim pištolj. Jer ovo mi zlenio od prošle. Znači kad pustim ruke, onda kradim pištolj, a kad su mi ruke gore, onda smeta to što su gore. Bilo je bre, optuživo me čovjek da mu kradem pištolj. To su vrhunski policajci što možda im ukradeš pištolj. Pa i mene optuživo vrhunski policajci. Znaš šta mi RoboCop rekao? Kako sam uvređio porodicu. Kako sam uvređio familiju. To već što ti rekao da si narkoman, jel? Strašno, ne, ono je pored njega. Familiju, kao vređao si mi familiju, strašno. Ja nisam pomenuo bre, niko ničiju familiju, bre, imam dete 3,5 godine bre. Ja ću neku familiju vređam, sram te bre bilo. Lažovčino jedna laža što ti vređam familiju. Pred 50-60 ljudi ovdje bre. Ispod mog nivoa bre da vređam neko... Ajde, čekamo te! Izađi više bre! Izađi, nas je sve više, ajde! Čeka pojačanje! Dakle, svi koji se nalaze negde na Novom Beogradu u blizini 22. 23. bloka Bulevar Arsenija Čarnevića 52A, to je bukvalno Nova zgrada gde je Đokovićev restoran, znači policija i izvršitelji izbacuju ljude na ulicu, skupilo se građanstvo da podrži. Naravno da podrži porodicu. Izvršitelji, mafija, Vučićeva partija! Tu smo, ajde! Ajde, čekamo te! Neće niko da vas dira, ajde, slobodno izađite! Samo izađi napolje i pusti ljude da uđu unutra! Eto mi se razumije. Izađi da te slikamo, bre! A izađi, čuvate 20 pandura, ne možemo ti ništa i da očemo, bre, jebote! Odmah, izađi samo napolje, bre! Alo, bre, imaju 400 metaka ovde, bre, repetirane pištolje, bre, izađi napolje! I mnogo lude poglede! Tuku biju, bre, evo te, šta se usro? Kako se zove, bre? Neće biti ništa. Izađi napolje, Vuloviću! Izađite, Vuloviću! Nećemo ništa! Izađite! Znači, policija je ovde udarila ljude onako najperfidniji, da kažem, šutirali su u kolena, udarali su devojke, laktali su u rebra, evo imamo pocepanu duksericu kao... Ma, brate, iscepa me čovjek, brate, šamar mi udario kod detetu, bre, od 5 godina. Sve to imamo na snimku, sada je opet ta par pozicija. Što nisam htio da se pomerim sa mesta, gde sam stajao. Gde si već stajao? Ne mislim, on mi određuje gde ću stojim, u kojoj tačici, brate, ako se ne pomerim, on mi lupi šamar. U kojoj sati? Pola pet, znači ovo se dešava već nekih 7 sati. Od pola 10 jutru su došli ovde vidjeti sa policijom i ovaj broj solidarnih sugrađana koji se skupio ovde podrži porodicu Aksentijević je sve veći i veći iz minuta u minut. Evo, će neko gonžiti? Ne, daj me. Plazmu neko, ljudi. Može vode. Daj mi jednu plazmu. Može vode, vode, vode. Ima tu kuda. Ima vode, evo. Kurde. Neću. Kome treba vode? Evo. Ajde, ajde, ajde. Evo. Češ još vode? Daj malo vode, vode. Evo još jedna. Ima. Ljudi, odvršite vi neku bezbednostnu procenu, kako ćete da pravdate sve ovo? Hoću da mi kupiš duksericu na ovom. Šta je epilog ovoga, šta mislite će se desiti, on će kao da prođe tu, zna sve. Ložite lepo, nema uslova za izvršenje i to je to.
ja primim stalno dobro završio. Ama, kao, pravi se cirkus ovde bez veze, mislim, ne razumijem. Radi ono unutra 8 sati, on zavitlova i nas i policiju i sve. Ne, ja sam kao došao ovde, stao i izmišljeno. Ako on se može onda izmeni policiju na 8 sati. Ja sam kao dođe izmišljeno da me neko bije. Pritom je iznajmio da bije narod. A ja sam došao ovde da lažem narod kako me neko bije. Znači nemam druga posla danas da radim, nego sam došao ovde da lažem kako me neko tuče i cepa me. Dukserici šutira po kolenima. Uhodni. Ja kako ću onda objasniti šta radi unutra čovjeku? Koji ste vi fašisti, znači... Vulaviću! Čekamo te, ajde! Fašistička bre, organizacija ste vi, ništa drugo bre. Fašisti klasični. A, pa ne kaže Slina ništa, čekamo da se javi. Slina, brate, bit će u Čirilici sutra, brate. Da, da, što kaže? Zađi više lopopčino jedna bre. Hvala svima koji šalju podršku putem interneta i ko može da dođe, neka dođe, ko ne može, neka šeruje, zato što je beskrajno važno da što više ljudi vide ovo, da bi se izvršio pritisak javnosti na ove pripadnike policije koji su izbacili ljude najperfidnije moguće. Opet smo na 10% baterije. Ovo je suvo i za njega i za vas. Pustite ženu do ulice i nema više potrebe za tenzijom. To je sve što traži. I da dobije ključ. I da dobije ključ od nove prave. Pa ne mora ono ni. Malo mi je manje većina. Znanja, tuđe. Nego onda. Ne, onda ćemo mi bravo. Ja malo paraziru. To je dajmo tebe. Pazi, dobro, malo vodi prezove. Taj ko je napisao, malo se prepuzirao, jebem li ti sve pa spisao. Samo ignorišao. Ja sam mu radi ovo, valjda se radi i ovo. Da kažem da će... Imamo na snimku ime i prezime i broj značke. Ima, ne, ali to ćemo posle moći da povodimo. Čovjek me je udario zaki put onakto u rebra, pocijepao me na to neki zakrški su ovde, sutirao me nogama po kolenima i kolenima po kolenima. Da, joj policajac, ljudi mi na kraju da kažem u tebe da zato što sam staja u mestu i nisi htio se promeniš. Staja se u mestu sa dikutim rukama. Zato što štitimo koju, štitimo porodicu da koji se javljaju i stan. Držali smo svoje pozicije, nisu im dali da se nas pomere na nekog mura i oni su prvi počeli nakon. Mi se nismo pomerali, nego smo držali samo taj oblik, stali smo u mestu mirno, da nas oni u jednom džinu, da su kao ovice u torbu, da ih rešavaju, da ih skiraju, da laktaju, da tipuju devojke po zvanje Ja, nego to je malo naš kao.
Zato što se trenutno za stan u kome živim vodi spor, vodi se spor na osnovnom, trećem osnovnom sudu i stan bi trebao pripadne meni, međutim ja se borim sa jednim članom porodice i dok se to dešava, oni već planiraju da ga ovde izjavno izvršite. Iako se ne zna tačno da čije stan, čije stan je u porodice, znači za tri mjeseca će ovako nešto bude kod mene. Zato sam ja danas ovde. Ako ne pružim priliku ljudima koji su u sličnoj situaciji kao ja, kako da očekujem da će me izjaviti da pružim ne, ljudi plaćaju redovi rate, u svijetu se neko odlučio da ostane. Što se tiče te strane, bolje pitati da neko je taj kroz organizaciju koji se pravo ovdje što su ima se ovdje. Nećemo biti A nema, kakva peticija. Jedini način da se borimo ljudi protiv ovoga je da se ovako u što većem broju svaki put kada znate da se dešava kod vas u kraju, kod vas u gradu, svaki put probajte da dođete, da budete solidarni sa svojim sugrađanima, sa svojim komšijama, šerujte ovaj snimak da što više javnosti vidi odnošenje policije prema narodu i prema zakonu, da vide bahatost izvršitelja koji je unutra bez svedoka, jutro sam od 9:30 ujutru, radi šta hoće unutra. Oni nisu dostavili papir o isključenju javnosti, što su po zakonu dužni da urade. Tako da je sad ovdje jedna situacija jako zamršena i ovo traje od 9:30 ujutru. Su ljudi ovde i policija je ovde i ne znam, tu smo, pratimo što imamo šta će se desiti dalje. Pozivam opet sve koji su negde u blizini na Novom Beogradu da dođu da podrže porodicu Aksentijević u borbi protiv izvršiteljske mafije. Ajde bre, jel, ima ti neko pijara. Ne, ja se ne pijara. Rekao da kao ništa, ovdje ugled policije. Imaju pijara, Dijana Hrkalović. Nemaju ugled. Pa nemaju ugled, sam ja nemaju ugled. Jel imate neku men kamer, se neko bavi politikom od vas? Da neko bavi životom, jel? Razumete šta znači da nekome 10 sati preturaju po životu, po privatnim stvarima, sve su im uzeli. Nemoj ništa. Kako bi vama bilo da dođe neko u vaš stan, vama da preturaju? Pa prošle dane su bili kod njihov kolegi pa mi smo odbranili njihov kolegi. A jel su njegovom kolegi preturali 10 sati po privatnim stvarima? Ma nisu ga izbacili. Preturali bi da su ušli, ne bi bio problem. Sa sledećem napolju, uveđemo u Hrcić me za... Sve to neko da.
sam u cenu. Ovaj policajac je udarao ljude, šutirao je u kolena, lupao šamare, udarao laktom po rebrima i tako dalje. To je ovaj, upisali smo mu ime i izbroj značke, nemam sada pristup tome, to je u klipu, negdje naći ćemo. Ovaj, ali evo da znate, to je lik nepravdi. Brate, ovo, znači, ja sam vidio kasno što najgore, ja sam vidio oko 11, da, ja sam u 11 vidio i kao već sam već gotovo, pol 12, pa, drugar me probudio, kaže, što ti nisi dao. Ako neko zove na ovaj telefon, daj ga meni jer je moj, da znaš. Ovaj? Da. Aha, okej. Da će me dačko zove, važi. Kuću vam ne zna da sam ga okay, pošao. Okej. Da, neć, pa znam, imam zove. Kako vrete, kako da odzumiram? Pa nisam ja zumirao. A, jasno, da. E, ti gledajte poruka na Facebooku, ali... Je meni, Sonju... Aha, da, okej. Koji? Ma zove, ne, ali ne, ja sam... Ne, samo zove, ne, tamo pojedi. Ajde, dođi, vidi, samo da li je tvoje, mislim. Jeste? E, jeste, mi od dečko on piše. Ja mislim da su već stile. Okej. Ništa. A ovo se dešava zato što je neka izvršiteljka uzela i prodala stan drugom izvršitelju, zato se dešava. A? Zato što non stop jebi ga, novi live i onda vrate... A nadam se, baterije. A ne, ima još koliko imaš? Pa nema, ima 30 sekundi, šta ima. Gasi telefon, gasi situaciju. Svarić.